jedan Nole koji se bori s time na globalnom nivou, ne na nivou naše zemlje, već na globalnom nivou gdje imamo zapad. Isto koga voli, koga ne voli, zbog čega ga voli, zbog čega... I on se čovjek bori sa time. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Lesto. Upravo pričam sa Mihajlom Mišom Dudašom o tome kako stiže sve i on kaže da ima agendu, da pravi plan, svaka čast na organizaciji. Naravno, zahvalnost Merkur X tipu i zahvalnost Vernjanu i zahvalnost Mihajlu Dudašu, srpskom olimpijcu i trenutno sportskom direktoru u Srpskom atletskom savezu. Mihajlo, hvala ti. Da li stvarno uspevaš sve ono da u minut ili kako to organizuješ? Pa da, prvo hvala što si me pozvao u svoj podcast. Vidim da jako kvalitetni i dobri sportisti, sportski radnici, sportski ljudi dolaze, tako da mi je ogromna čast. I veliko zadovoljstvo da ponovo s tom pričam. To je ono nešto što me obradovalo kada smo se dogovorili da ćemo ovo da radimo. U svakom slučaju, da, baš mi se drugarica, ajde da kažem žargonski, isprozivala, što kada sam je poslao, ne screenshot, nego sam i snimio kako mi izgleda Google kalendar, kaže ona, pa ti čak i svoje privatne obaveze stavljaš, a to je prepuno, sve, ne sad kao ja puno radim, nego prosto shvatio sam da mi je najlakše da ja lepo sve, apsolutno sebi zapišem unapred, da ja lepo imam ceo plan i program, organizaciju, kako i šta, jer onda ne dolazim u situaciju, nešto zaboravim, da nešto na vreme ne spremim, da nešto ne uradim i prosto produktivnost podiže na najviši nivo, management. Ajde da kažem u jednoj reči, management. Koliko ti je pomoglo to što si završio fakultet u tom smislu? baš mi je jako puno pomoglo što se toga tiče. Prosto tu smo naučili neke tehnike kako se stvari rade i kako da kažem, ajde, kako možeš nekog drugog da uposliš onako optimalno najviše koliko može, da ne pregovori, tako i sebe. Prosto nekako od kada sam i završio univerzitet u Velikoj Britaniji, UCLA University College London, i od kada sam završio sa sportom, nekako sam shvatio, aha, dobro, ja svoje vreme moram da popunim, moram da ga dobro isplaniram, moram da isplaniram šta će mi biti neki ciljevi, neki ajde, kratkoročni, dugoročni ciljevi, šta želim od svog života postignem nakon sporta, zato što to jeste jedna od tema o kojoj treba više da se razgovara, više da se priča. Prosto sportisti tokom svoje karijere imaju uvek dobro isplanirano da li sami to rade ili treneri rade, umjesto njih klubovi i organizacije. Kada se završi sa karijerom, to prosto spada sve na njih, pa tako i na mene. Tako da iz tog razloga sam nekako ušao u taj sistem i moram da kažem da mi prija. Nekad malo preteram, pa se onda vratim u dobar kolosek i onda bude okej. Ali ispostavilo se da si, sad mi ti ispravi, taj prelaz napravio nekako, možda ne toliko bolno, da si se vrlo brzo zaposlio mislim da imaš obaveza, ne mislim baš bukvalno na zaposlenje, ali i na to, i da si nekako, deluje kao da si lakše prešao na taj nivo nego neki drugi. Mislim da je to jako važna stvar. I mislim da o toj temi treba više da se priča. Jako puno sportista imam u Srbiji i prosto nisu svi sportovi toliko finansijski jaki da kada se završi karijera, da osoba X koja se bavila sportom može da kaže sebi, ok, sad ću da okačim kopačke u klin, patike u klin, sprinterice u klin i da kuliram, ne znam, narednih 20, 30, 40 godina. Ja mislim da je neki podatak da svaki treći, četvrti fudbaler bankrotira tokom nastavka svoje karijere, ne sportske, nego životne. Iz tog razloga smatram da je jako važno imati strategiju kako se izlazi iz sporta. I to je baš jedna od stvari koje sam razgovarao sa Lorenom, sa trenerom kojeg smo angažovali u Srpskom atletskom savezu, da dođe da nam prenese neko svoje znanje, svoju ekspertizu i svoje iskustvo na naše trenere. I jedan izuzetno, pametan tip s kojim je baš bilo interesantno porazgovaram na tu temu. Jako je važno napraviti tu izlaznu strategiju. I to mora da bude dobro isplanirano. Postoji nešto što se zove post-Olympic blue sindrom, nešto o čemu sam čak i pisao na fakultetu. Odabrao sam tu temu iz psihologije, iako to nisam se bavio sportskom psihologijom, već biznis psihologijom, ali prosto uzeo sam tu temu da pričam o tome. Post-Olympic blue je onaj moment da kada dođe do velikog pika, da li pozitivnog ili negativnog u sportu, nakon toga ima jedan eksponencijalni pad u raspoloženju. Nekome to se reflektuje na probleme s anksioznošću, nekome to ode u depresiju, neko ko ne zna sa time da se izbori. Nevažno da li osvoji olimpijsku medalju ili samo završi olimpijske igre ili veliko takmičenje,
uvek ide ono pitanje, a šta sad? Ako je osvojio najviši vrh planine, on će da se pita šta ja sad treba da uradim još da bih osvojio još viši vrh. Nismo svi, kao što bi se reklo Novak Đoković, da imamo toliku motivaciju i toliku želju, prosto ljudi su od krvi i mesa, živa su bića i nije baš toliko jednostavno to sve prevazići. Ono nešto što sam ja uradio jeste da sam znao da, aha, okej, meni su rezultati krenuli polako. Dole moram biti realan prema sebi. Ajde da vidim kako ću sada ovo sve da premostim. 2019. godine sam aplicirao za Chivning stipendiju. To je stipendija ambasade Velike Britanije, koja dodeljuje, ajde da kažemo, nekim kao budućim liderima stipendiju da završe master studije u Velikoj Britaniji. Ja sam završio Edukons kao osnovne studije i nakon toga, kada sam dobio tu Chivning stipendiju, što je bila, ajde kažem, i velika čast i zadovoljstvo i tako dalje, to mi je malo otvorilo vrata. Možda mogu da kažem da sam imao malo i sreće, ali opet s druge strane jeste da sam to strateški pristupio tome. I onda sam završio univerzitet u Velikoj Britaniji i tu sam malo stekao neko drugo znanje, malo šire znanje, malo usmerenije, što smatram da je jako važno za sportistu da uradi. Još iz kog jednog razloga, sportisti su, pogotovo uspješni sportisti, su uvek u vrhu svoje zemlje, Balkana, Evrope, sveta. Nekako se mi naviknemo da smo najbolji u Evropi, najbolji na svetu i mi mislimo da sve znamo najbolje i tako dalje. Nije baš takva situacija kada se izađe iz sporta. Prosto čekajte neki novi izazovi, neke druge stvari, neke nove stvari i smatram da je jako važno znati kako se izlazi. I nakon toga kad sam se vratio sa mastera, tamo sam stvarno dobro odradio posao i sam sam zadovoljen sa samom kako sam to sve izveo. Nakon toga su odmah krenula neke ponude, ajde dođi da radiš kod nas, ajde dođi ovde, ajde dođi onda. Nego sam ja malo morao da ipak usporim i da kažem sebi, ok, nakon jedne uspešne karijere, jedne teške, da kažem mukotrpne karijere, desetobojca, odmah sam upisao master na najjačem fakultetu na svetu, jer je UCL, ja mislim da je sada rangiran 7. ili 8. univerzitet sveta. Odmah sam sebi dao novi veliki izazov, onda mi je trebalo malo vremena da odmorim. I nakon toga je prosto došlo do razgovora sa Slobodanom Brankovićem. Slobodan je rekao, ok, želimo da budeš sportski direktor Atletskog saveza, da li bi počeo da radim? Ja sam rekao, može za 2 mjeseca i tako je bilo. Šta podrazumeva tvoj posao? Moj posao podrazumeva u suštini monitoring i razvoj cijele sportske vertikale. Od seniora, juniora, mlađih juniora, pionira, do atletskih klubova, komunikacije između sportista od profesionalnog ranga i oni koji su u individualnim programima, do nekih malo širih programa, bliska saradnja i komunikacija sa Edinom Zukovićem, koji zapravo jeste selektor naše atletske reprezentacije i na svim tim poljima. Evo jedan od tih projekata koje radim i sa strane, ne sa strane, nego van te sportske vertikale, zapravo jeste edukacija trenera. Zato smo u suštini i doveli Lorena Mevlija kod nas. To je podržano od strane Olimpijskog komiteta i Međunarodnog olimpijskog komiteta. Tako da, u suštini, najviše se bavim razvojem sportske vertikale, atletske sportske vertikale u Srbiji. Koliko ti pomaže ono što se dešava u prethodne 2 godine? Naravno da to što Ivana Vuleta Španović radi, da je to bez presedana, mislim, to je, ne znam, nema tu reči, da. Vanzemaljski. Nema tu reči koje mogu to da opišu, ali, naravno, bilo je i evropsko, bilo je i svetsko, dvoransko prvenstvo, to je mnogo pomoglo popularizaciji i, reci mi, molim te, koliko ti pomažu i ovo što rade Milica Gradašević, Adriana Vilagoš i Angelina Topić, koliko to tebi pomaže u poslu? Izdvoj, molim te, da li govorimo o Elzanu Bibiću ili kome još, reci još neko ime slobodno. Ono što je dobro mojim razgovorima sa novinarima jeste što je nezahvalno da krenem da nabrijem imena zato što ću nekog zaboraviti. Znači da ih imamo dosta. Imamo dosta atletičara koji su napravili dobre rezultate. Ove godine samo smo imali smo EOF, znači Evropsko prvenstvo za mlađe juniore, koje se održalo u Mariboru, gde smo uzeli par medalja. Nakon toga smo imali juniorsko Evropsko prvenstvo, gde je uzeto također 4 medalje, mislim da smo išli sa rekordnim brojem atletičara u Jerusalim. Čak nije osvojeno onoliko medalje koliko je moglo, 7, osvojili smo 4. Imali smo najveću grupu atletičara koji su otišli na Evropsko mlađe seniorsko prvenstvo ove godine i nakon toga, kao onako šlag na tortu, imali smo svetsko prvenstvo u Budimpešti gde smo imali, to je istorijski uspeh atletike, gde je Ivana osvojila zlatnu medalju na svetskom prvenstvu na otvorenom. To je nešto što je ona definitivno zaslužila, nešto što njoj pripada, nešto što ona, što kako da kažem, je trebala da ima u svojim rukama već godinama unazad.
ali prosto se nije desilo. Meni je izuzetno drago da je čak i u ovim, kako da kažem, godinama, nekim zrelim godinama, ona osvojila to zlatnu medalju i ne sa nekim rezultatom od 6.90, da druge devojke nisu nešto dobro skakale. To je rezultat od 7.14. Ona je, mislim, čak i u prvom skoku imala i veći skok, ali je bio onaj mali prestup. Baš sam na Twitteru napisao, tačnije na Exo napisao da mi ljudi daju neku svoju predikciju. Šta misli koliko je to i svi su pisali 7.30, 40, 50, onako. Kažem, atletika je došla u situaciju da neće biti ono što se dešavalo u proteklih, ajde, od pre 10 godina pa unazad. Gde kad smo imali jednu generaciju koja je došla, koja je napravila rezultat, imali smo jaz do sledeće generacije. Sad će to nekako odmah da se nastavi. Znači, mi imamo sada jednu Ivanu, imamo jednu koja je napravila takav uspeh, kakav je napravila Elzana Bibića ove godine, koja je napravila fantastičan uspeh. Imamo Armina Sinančevića i Jasmira Kološinca, još uvek u bacanju kugle. Armin koji je mlađi i koji je evo sada bacio na Hanžekovića u memorialu 21-21. Zaista imamo jednu sjajnu generaciju, pa onda tu neku mlađu generaciju koja je tu, ajde da kažem i Strahinja Jovančević, Lazar Anić. Imamo mlađu generaciju od Angeline Topić, Adriane Vilagoš, Teodora Boberić i Aleksandri Mitrović koje su uzele medalju na juniorskom prvenstvu u Jerusalimu. Imamo tu neku generaciju koju Dragutin Topić u svom top jumpu selektuje, on je fantastično to počeo da radi. Stalno izbacuje neke nove talente. Evo sad recimo Miloš Nisić, istrčao je 21.01 ili 2.3, do duše sa malo jačim vetrom, ali to je za dete poput njega na juniorskom evropskom prvenstvu. Ja mislim da on čak može i za dve godine da nastupa na juniorskom prvenstvu. Za njega je to prosto, to je divno videti da i takvi atletičari poput njega koji nisu ono, kako da kažem, nisu neki napredni, genetski i tako dalje, već su onako, kako kažem, Miloš je vrlo, vrlo simpatični jedan momak koji ne izgleda uopšte kao sprinter, istrči 21.01. Znači da nam je atletika došla u situaciju da i imamo znanje, edukaciju dovoljno dobru i jaku, da iznedimo takve neke talente. Tako da, šta hoću da kažem? Hoću da kažem da to sve koliko, ajde, olakšava u tom nekom smislu vidljivosti i neke prepoznatljivosti od strane ministarstva, od strane možda nekih sponzora i tako dalje, što i nije baš skroz slučaj, opet nam daje neku veću odgovornost da mi moramo da pripazimo na sve njih, moramo da izguramo sve to, moramo da iznesemo sve te rezultate. Nije to baš toliko jednostavno. Osjećam potrebu da pomenem i Amelu Terzić, koja pomaže prilično u Novom Pazaru. Video sam da tamo je otvorena staza i vidim da se ona angažuje mnogo oko toga. I mislim da su ti mi reci, molim te, dopuni koliko god. Ja samo onako nabacujem neke stvari koje mi prođu kroz medije, kada vidim, kroz neke društvene mreže ili vesti. Vidim da se i ona angažovala oko, jer tamo ima mnogo talentovane dece. Jeste. Amela je, ja mislim da je da li generalni sekretar ili predsednik Sportskog saveza Novog Pazara i ona je sa te strane na neki način malo i bacila akcenat na atletiku. Novi Pazar zaslužuje dobru infrastrukturu. Zato što stalno izbacuju, ono, i Rifat Zilkić stalno izbacuju neke dobre atletičare, neke sjajne atletičare, uglavnom na dugim prugama. I mislim da sa dobrim infrastrukturom i malo, ajde da kažem, malo specifičnijim kadrom, sprinterskim možda kadrom i skakačkim kadrom, možemo da imamo mnogo više atletičara koji nisu samo fokusirani na duge pruge. Neko ko takođe tamo ima ogroman uticaj zapravo jeste naš selektor Edin Zuković, koji je i predsednik, nije predsednik kluba, nego je generalni sekretar i mislim da ima neku važnu funkciju u atletskom klubu Novi Pazar. On je takođe tu koji zapravo baca akcenat na atletiku takođe, pored svih ostalih sportova koji se tamo nalaze u Novom Pazaru. Tako da, Novi Pazar definitivno postoji jedan atletski centar, postoji atletski stadion koji je sjajan. Evo, baš smo imali projekat tamo sa Švajcarcem, gde smo imali jedan i jedan individualne konsultacije sa trenerima tokom takmičenja. Sjajan atletski stadion, sad su napravili jednu modifikovanu, ali dobru atletsku halu ispod tribina, znači mogu i preko zime da treniraju. I mislim da će tamo svake godine sad sve više i više da izlaze sve bolje i bolje i bolje talenti. Naravno da ljude koji prate medije najviše interesuju vrhunske stvari. Goran Obradović mi u jednom razgovoru rekao da ćemo mi imati
na olimpijskim igrama više kandidata za medalju nego ikada ranije. Već na sljedećim olimpijskim igrama. Ja, ono, znaš kako meni to, ja, pa to super zvuči. Kože, da li će biti, vidjet ćemo, ali imat ćemo. Kako tebi sad to deluje? Ne deluje, to je jedna od stvari koje sam baš ja prošle godine, mislim da sam bio čak i na nekom drugom podcastu i rekao, mi ćemo na sljedećim olimpijskim igram u Parizu imati 4 kandidata za medalju. I sad, okej, mi možemo da pričamo ovako, ne treba stavljamo pritisak naravno na mlađe. Prva dva kandidata za koje bih rekao da mogu da uzmu medalju na olimpijskim igrama, naravno jeste Ivana Vuleta i Armin Sinančević, ali tu dolazi i Angelina Topić i Adriana Vilogoš. Angelina Topić je ostvarila olimpijsku normu pre koji dan, 197 je skočila. To je dete od 18 godina. Ona će po nekom i automatizmu ove cijele godine do olimpijskih igara napredovati. Što znači da ona sljedeće godine možda na olimpijskim igrama skoči blizu 2 metara, to je već blizu medalje. Adriana Vilogoš, koja je ove godine čak i pred kraj sezone imala povredu, zato je loše takmičila i u Budimpešti, u Jerusalimu je bacila 58,5 metara, što je skromno za nju. Ona je neko ko može da baci 65 metara, a sa time već imamo kandidata za medalju. I ono što Srpski atletski savez može da kaže jeste, mi imamo 4 kandidata za medalju na olimpijskim igrama. Imamo još dosta kandidata koji mogu da se kvalifikuju na olimpijske igre, ali ne znači da ćemo mi osvojiti 4 medalje. Ali mi imamo kandidate, 4 komada, za medalju. I to je nešto što je toliko lepo čuti za atletiku koji je izuzetno, izuzetno konkurentan i kompetitivan sport. Pogotovo na olimpijskim igrama, pogotovo sa promjenama svim koji su se desili vezano za pravila kvalifikovanja, kako se kvalifikuje, kako postoje liste, kakve su A norme, više nema B normi. Dosta je to zakomplikovalo stvari i nije baš toliko jednostavno otići na svetsko prvenstvo, evropsko prvenstvo, olimpijske igre, ali mi imamo 4 kandidata. Koje je tvoje iskustvo sa olimpijskih igara kad bi te neko pitao, i sad te pitaju Angelina i Adriana, koje nisu bile na olimpijskim igrama, Mihajlo, šta možda nam kažeš? Nadam se da će još neko izboriti, naravno, normu. Šta možda nam kažeš? Mislim da u ovom trenutku imamo 3 u atletici. Milica, da. Ivana i Angelina. Tako je. Koji možeš ti da im daš savjet? Ja mogu da im dam savjet. Ajde, Ivani ne treba da dajem savjet, jer ona je već uveliko daleko od toga da je trebaju savjeti. Milici, Angelini, Adriani i svima koji budu išli na olimpijske igre bih dao savjet, nemojte ići sa stavom da je to nešto preveliko, iako jeste. Olimpijske igre su olimpijske igre, ali recimo moj osjećaj na olimpijskim igrama u Londonu i u Riju je bio, pogotovo u Riju, Rio je stvarno bio ne baš najbolje organizovan, moramo da priznamo, ali moj osjećaj je bio malo drugačiji. Da nije to baš toliko veliko koliko se o tome pričalo. Možda je čak i takav stav malo bolji, jer ipak se ode u to olimpijsko selo, pa si okružen svim mogućim sportistima, najboljim sportistima sveta. Ipak kad odeš na stadion, nije 30.000 ljudi, već je 80.000 ljudi. Ipak jeste megalomanski, ali je najbolje da se ne pristupa tome baš na takav način. Jer to dosta troši energije. Meni to potrošio energiju u Londonu, gde sam onda imao migrenozni napad, pa nisam mogao da završim ju. Ajde, u Riju sam imao neki drugi problem, tako da, ajde, to je neki savjet koji bi im dao kada bih, mogao da ih savjetujem vezano to i kad ih budem savjetovao. Tako da, kao i svako normalno takmičenje, priprema da bude ista, da se bude fokusiran na ono što je njihova obaveza, njihov posao. Nešto što sam i također od Švajcarca naučio jeste da on svim svojim sportistima koji idu na veliko takmičenje, da li je to evropsko prvenstvo, svetsko prvenstvo i olimpijske igre, on im daje zadatak da oni naprave plan i program kako će svaki njihov dan tokom tog takmičenja i tog šampionata izgledati. Nema idem da razgledam stvari, nema mislim da ću otići na doručak tada, nema ješću šta mi se bude tamo dalo. Apsolutno sve napisati kad, šta, kako, gde, kad se uzima suplementacije, kad se pravi radi ishrana, kad se odlazi na trening, kad se radi masaža, kad se radi terapija, kad se leže na spavanje, ako su olimpijske igre, recimo Tokio, kako ide adaptacija iz dana u dan na promjenu vremena koje i sati tih satnih razlika. Tako da, to je ono što smatram da je izuzetno važno. Ne treba praviti od toga neku pompu, jel da?
ali je važno ono, ostati fokusiran, ostati u tom nekom momentu i znati, e, okej, okay, idem da odradim svoj posao. Kako god da prođe, okej, okay, ali idem da odradim svoj posao organizovano, pametno i, naravno, daš svoj maksimum, pa kako završi, završi. Kako da sačuvamo Angelinu, Adrijanu, Milicu i eventualno još neko ko će se pojaviti od pritiska? Pogotovo pričam za medije i za javnost. Mislim da je to tema kojom, hvala Bogu, ne moramo da se bavimo prvi. U kom smislu? U smislu toga da postoje razni sportisti na ovom svijetu koji su pod određenim pritiskom medija. One same od samog starta trebaju da krenu da uče. Teško je da mi napravimo sad sistem kako ćemo, kojim bi mi njih zaštitili. Mi možemo kroz PR sektor u Atletskom savezu da pazimo da im ne nabacujemo previše medijske pažnje u tom nekom smislu, da nisu konstantno negde na nekim intervjuima, emisijama, da ne daju izjave i tako dalje. To je jedna stvar. To je ono što mi možemo da uradimo kod kuće. Njihovi roditelji i ljudi koji su okruženi sa njima moraju da paze da ne pričaju i da se ne primaju na određene priče, komentare i na taj medijski pritisak. Ali to su eksterne stvari na koji način mi možemo da ih nazovemo zaštitimo. Mediji, naravno, mi moramo medijima da kažemo pazite samo na njih, ali ne možemo da im naredimo. Mediji mogu da rade šta hoće, nažalost, tako. One same i oni sami trebaju da krenu da rade na sebi, da rade na tome da se ne obaziru na neke priče, na neke naslovne strane, na neke komentare, na pritisak koji se svaljuju na njih i tako dalje. I važno je da nauče kako same da se izoluju od toga. Mi kao Atletski savez možemo da im obezbedimo, nazovimo neke obuke ili da im dajemo savete. Ali prosto šampioni zapravo jesu oni koji znaju s time da se izbore. Jedan Nole koji se bori s time na globalnom nivou, ne na nivou naše zemlje, već na globalnom nivou gde imamo zapad, isto koga voli, koga ne voli, zbog čega ga voli, zbog čega... I on se čovek bori sa time. I mi dosta često čitamo o tome da njemu nije lako, da njemu teško i tako dalje. To jeste deo sporta. Mediji jesu deo sporta i jesu deo nekog razvoja nekog sportiste. Sportista mora da shvati da hvala Bogu sada je to malo drugačije. Da je današnji članak sutra već bajat. I da samo treba da se nastavi šta god da se dešava, kako god stvar da se dešava, oni imaju svoj cilj, svoju, kao što sam i sam malo pre rekao, organizaciju, svoj management, time management, management toga šta će vidjeti, kako će vidjeti i na taj način u suštini da se zaštite. Ko je tebi bio najteži trenutak u tom smislu? Pa u suštini je najteži trenutak jeste bio, verovatno su bile olimpijske igre i jedne i druge. Jer ono, mislim, olimpijske igre za svaku sportistu predstavljaju najveći i najviši sportski čin i sportsku manifestaciju i sportsko takmičenje koje oni mogu da dosegnu. S druge strane, malo sam drugačiji i malo sam sebe zaštitio. Ne sad zaštitio u smislu toga, sad ću da postavim svoj stav takav da bi se zaštitio, već sam prosto malo drugačije razmišljao. Napraviti, ne napraviti uspeh u sportu, koliko god da ga mi volimo, sport jeste postala industrija, jeste postala jedno onako mesto gde jako puno i novca prolazi i slave i padova i uspona i svega i svačega, ali sport zapravo jeste igra. Mi se ipak, eto, Angelina ipak ide i skače preko nekog štapa na neki sunđer. I stvarno treba malo tako posmatrati stvari. Pravi problemi su nešto drugo u životu. Je neka neizlečiva bolest, neka zavisnost, neki ogroman finansijski problem. Mislim da ne ulazim sad u to. To su problemi. Neuspeh na atletskom ili na bilo kakvom sportskom takmičenju ili na sportskoj smotri je problem samo ako ga mi napravimo da je preogroman. Je li tako? Tako da mislim da je malo i dostava. Postoje važnije stvari u životu od sporta, postoje važnije stvari od lopte, od fudbala, od košarke, od odbojke, atletike, od svih sportova. Postoji važnija stvar u tome da li će se uspeti u rezultatu ili neće. Postoje mnogo gore stvari od nekih neuspjeha sportskih, jel tako? I složit ćeš se sigurno sa mnom. E ako tako posmatramo stvari, i ja kažem sebi posle olimpijskih igara, što jeste bilo u suštini par dana posle, ajmo dalje, dobro, desilo se, pa se desilo. Idemo dalje. To je dobro takođe i iz razloga što kada se završi sa sportom, imat ćemo zdrav način razmišljanja koji će nas na kraju krajeva voditi do kraja života,
a taj period je mnogo duži nego onaj koliko provedemo u sportu. Kada su bili neki novinari kod tebe u garsonjeri ili garsonjera bilo u Novom Sadu, bio je jedan zid na kojem si ti svašta zapisivao. Da li je ostalo to nešto dečačko u sebi? Imaš li u svom stanu i dozvoljava li supruga zid na kojem možeš da pišeš? Pa nemam zid na koji mogu da pišem. Taj zid više ne postoji u tom stanu, sad je malo drugačije organizovan. Ali postoje fotografije koje sam ja napravio. Taj zid je bio da sam ja zapisivao stvari, ali su to bili i neki potpisi, neke slike, neki crteži ljudi koji su dolazili. To je verovatno bio takav period mog života, gde sam to sebi, verovatno ne bih mogao da dozvolim, s obzirom da imam onaj minimalni OCD, gde ja volim da to sve lepo stoji onako kako treba i sada da još imam na zidu nešto iscrtano, mislim da bi mi to smetalo. Ali ostale su dečačke stvari kod mene. U kom smislu? U smislu toga da sam ja dosta neki svoje situacije u životu vezivao i za neku muziku i za te neke stvari koje, ajde da kažem, sada kada iste te stvari u suštini radim. Vezujem stvari za određene osjećaje, za određene senzacije itd. itd. Ali nemam sada zid kod kuće. Mislim da bi Anđela da ne bi bila oduševljena. Ali s druge strane, ostale su i sitnice, ostale su neki mali suvenirčići, životni suvenirčići koji naravno nam stoje tamo i koji svaki put kad vidim, podsjetim se na neka lepa vremena. Ali jedna od stvari koja je ostala je ljubav prema životinjama, je li tako? Jest. Imate kuće? Imamo korgija. Da, korgija, korgija. Da, bila je Anđela na RTS-u, smo baš pričali sa Draganom, da. Bila je. Imamo korgija Majlija, Majlija je legendica. Ma da, vi tu kraljevska klasa, odmah, visoko kao. Tako, razmišljali smo koje su to rase koje su kompatibilne nekako sa našim načinom života i korgiji su presmešni. I to je nešto što... Vi i kraljevska porodica, kralj Charles i vi kao to. Tako, kraljica je, to je bila kraljičina sela. Da. Ali nekako smo, šta se desilo, ja sam pre imao biglicu, pa onda kada je, nažalost, ona, ajde, uginula, onda sam uzeo svojima border collie-a Milu, onda smo Anđela i ja dosta često uzimali Milu, pošto je Mila u Novom Sadu, uzmemo Milu, pa bude Mila kod nas nedelju dana ili dve nedelje i onda kad je vratimo, onda nam nešto nedostaje. I onda sam se jedno jutro probudio i gledali smo, šaljamo sebi neke kućiće i tako dalje. Jedno jutro se probudim i vidim na nekom oglasu korge i vidim Majlija koga smo mi posle uzeli. I vidim ga i to je meni bilo toliko presimpatično. Kad se ona probudila, rekao sam i vidi ovako. Anđela. Znači, ja sad nije uopšte upitno da li ćemo uzeti kuće ili ne. Upitno je samo da li hoćeš da pogledaš. Jer ako pogledaš, sigurno uzimamo. Bolje da ne pogledaš ako nećeš da uzimamo. I ona stoji ovako, stoji. Jutro je bilo, ona još uvek šlogirana i kaže, daj da vidim. I onda smo mi uzeli, dao sam mi sliku, ona je vidjela i ona je bila u fazonu, mi moramo da uzmemo. I kao da uzimamo, rekao sam, uzimamo ako vidiš, ako pogledaš uzimamo. I onda smo se pokupili i otišli do Kulpina, tamo kod Bačko Petrovca. Uzeli Majlija iz te odgajivačnice, doveli ga kući i on je sad deo porodice. Kako je čoveku koji žive u Novom Sadu da dođe da živi u Beograd? Znam da ja imam mnogo prijatelja u Novom Sadu i oni mi kažu, vidit ćemo se ako dođeš do Novog Sada. Da, staro dobro. Kad kreneš za Novi Sad, tačnije za Beograd iz Novog Sada, pa sretneš drugara, pa te pita gde ćeš, što ti kažeš idem do Beograda, on ti kaže nećeš dugo, jel da? Kako da kažem, Beograd je grad prilika, grad dešavanja, grad jedne divne energije, jedne fantastične energije i grad u kom ja nekako smatram da možeš da postigneš mnogo toga. Ajde, da ne budem baš ono samo karijerista, sad da je to razlog u čega sam tu, ovde je meni ljubav, Anđela i ja smo ove godine to čak i ozvaničili i vrakom, prosto gde god da je ona, meni je dom. Verovatno i njoj tako, ali se njoj više sviđa Beograd. Šalim se, nego putovao sam dosta u životu. I to što sam iz Novog Sada manje više pije vodu, tačnije ne pije, zato što sam puno vremena provodio van Novog Sada, na pripremama, na takmičenjima. Prosto, ja mislim da se dešavalo da čak i po 300, preko 300 dana provedem godišnje van Novog Sada. Tako da, ja generalno sam osoba koja voli
izazove, voli promene, voli neke nove stvari, neke druge stvari. Nekako sam navikao u životu da upijam energije od kako raznih ljudi, tako i raznih mesta, vremena, stvari. Tako da nije, kako da kažem, mislim da mi se kvalitet života poboljšao. To što sam u Beogradu ne znači da ne odlazim u Novi Sad. Novi Sad je sada ovim vozom pola sata od Beograda. Baš je dobra stvar, da. Jeste. I ja, kako da kažem, ja biciklom se sa krsta spustim do železničke stanice, ubacim biciklu u voz. Ja sam za pola sata u Novom Sadu. Ja se vratim, meni je nekada lakše da odem do Novog Sada nego do Zemuna. Da, da, jeste. Tako da, lepo je Beograd. Lepo je, divno. Izvini, ne bih htio da zvuči privatno pitanje, ali me zanima, sada nekako mediji obraćaju pažnju na tebe i zbog posla, ali i zbog Anđele. Ali vam teško da se zaštitite u tom smislu na neki način? Mislim da, to jeste jedna od stvari koja se, ajde da kažem, promenila od kada smo mi počeli se zabavljamo. Anđela je javna ličnost i ja nekako kad smo mi počeli ulazimo dublje u našu vezu, to jeste nešto podsvesno u čemu sam ja razmišljao, ali prosto to je nešto što sam prihvatio i meni je, moj lični interes jeste da Anđela bude srećna i zadovoljna i uspešna, da ona takođe gradi svoju karijeru kako treba. Ja imam neka svoja iskustva kojim mogu njoj da pomognem u tome i nekako naš zajednički cilj, verovatno zbog toga što se zaista volimo na pravi način i na jedan stvarno dubok način, kako bih rekao, moji interesi nisu više samo lično moji, već su naši. I mi smo sad postali porodica. Što se toga tiče, ajde, s moje neke strane, prema njoj, meni je najvažnije da je ona srećna i šta god da treba se uradi da ona bude srećna, mi ćemo to uraditi. A što se tiče neke privatnosti i generalno nekih, ajde, dešavanja što se toga tiče, mi imamo jako puno poverenja jedno u drugo. Anđela i ja imamo jako puno poverenja jedno u drugo i to je nešto što krasi našu vezu. I smatram da iz tog razloga sve što nam se dešava, ajde da pričamo o medijima, ako pričamo o nekom negativnom aspektu medijima, postoji ogroman pozitivan aspekt medija koji našu priču, pričaju na jedan lep način, na jedan pravi način, pokazuju šta ljubav zapravo jeste, da to nisu neke megalomanske, ogromne, velike stvari, već zapravo neke sitnice. Ali mislim da poverenje između nas dvoje čini sve što radimo i sve što se dešava mnogo lakšim, mnogo jednostavnijim. Zato što ja ne moram da kad pročitam jedan naslov u novinama da je pitam, da li je ovo istina. Ja znam šta je istina. Mi smo dosta često zajedno, mi se ne razdvajamo, mi prosto tu neku našu ljubav dobro onako čuvamo, držimo privatno koliko god da možemo i kada god da se desi neki ispad, znamo da je to prosto... Ti smeta, znaš na što sam pre svega mislio? Mislim da toga da sad ti teško negde možete da prođete da vas ljudi ne vidi, razumeš. Naprimjer, ne znam, bili ste na Zlatiboru sada. Mislim da je za javne ličnosti jako bitno da im ljudi odaju, da im daju pravo na njihovo vreme, a da će se oni svakako posvetiti ljudima koji hoće da popričaju s njima, ali ne u trenutku dok ručaš baš. Znaš šta je olakšavajuća okolnost? Olakšavajuća okolnost je što smo, kako kažem, ne živimo sa njima naravno, ali život delimo, naša porodica jesu i Branka i Dragan. Dragan pogotovo. Dragan ne može da sedne, da pojede ručak, a da ga neko ne iscima, da ustane, da napravi fotografiju sa njim. I kad imaš takav primer, meni je mnogo žao zbog toga. Ja vidim da je njemu zaista teško zbog toga i da to nekada njemu ide na živci i tako dalje. On uvek ispoštuje, on uvek odradi taj deo posla, tog javnog posla onako kako treba. I zaista, što se toga tiče, skinem u kapu. Ali kad vidim to i onda pogledam mene i Anđelu gde nam se to desi jednom, ne jednom, nego ne dešava se toliko često, onda nekako sam i zahvalan baš da nisam u takvoj poziciji da ne mogu baš da pojedem ručak kada me neko ne iscima ili pogotovo nju. Ali to je jedna stvar, a druga stvar, ja baš ne obraćam previše pažnje na to. Ne interesuje. Shvatio sam i od kad sam počeo ozbiljno se bavim atletikom i kad sam ušao u taj neki, ajde da kažem, javnu sferu, shvatio sam da u svakom kafiću gde god da sedem sigurno postoji jedna osoba koja kada se kaže prezime Dudaš možda će znati ili će znati ili me zna. Znači da postoji ogromna šansa da neko tu zna ko sam.
I da, ja ako se budem obazirao na to, svaki put kad odem da popijem kafu, sok, pivo, vino, da sednem, da porazgovaram s drugarima, da kako god, da će meni život biti mnogo teži nego da o tome prosto ne razmišljam. Ako se desi da neko želi fotografiju, da porazgovara, imao sam i neprijatne situacije, vrlo pozitivne situacije, ali opet, to je sve ono što nosi sa sobom javni život i na šta, evo kao što smo pričali o mladim sportistima, na šta moraju da se naviknu ako žele da se bave nečim na toliko visokom nivou. Kada pričamo o ljudima koji se bave na visokom nivou, atletika je mnogo, mnogo zahtevna. Jeste. I čini mi se da je atletika, pogotovo taj individualan deo. Koliko dece dolazi, da li primećuješ da ima sve više dece? Znam da me zovu neki roditelji, prijatelji moje. I čini mi se čak da je, ti me ispravi, molim te, čini mi se čak da devojčice sada više idu na atletiku nego ikada ranije. Jeste. Pa jedna od stvari koje sam ja prvo uradio kada sam došao u savez, jeste da sam počeo se bavim statistikom. Pokupio sam sve moguće statističke podatke. Ja lepo ljudima pričam. Znači, čitav život pričam ljudima statistika, ljudi. I evo, potvrda. Znači, nismo se dogovorili, šalim znači, se. Pre, ono, statistika ti daje, ono, i možda uradiš i prediktivne analize šta će se desiti, kako će se desiti, kako se ponašaju. Ponaša, ajde da kažem, većina kada nešto radiš, zato što je to izuzetno važno, jel da? Ja sam prvo počeo da se bavim statistikom, sam sve što postoji, ja to poslagao, kao što bi se reklo, u svoj Excel, iz Excela izvukao tabele i video po kojim gradovima, gde, šta, kako je dovoljno razvijeno, nedovoljno razvijeno. Došao sam do zaključka da, recimo, atletika ne postoji u naseljima, postoji u opštinama, znači mora da bude opštinsko naselje da bi atletika postojala, što nije dobro. Fudbalski teren postoji svuda, u svakom selu postoji fudbalski teren. Atletski teren ne postoji. Znači, od takvih podataka do podatka da je 65 ili između 65, mislim blizu 65%, ipak devojčica, a ne muškaraca, da imamo više atletičara preko 30 godina nego između 20 i 30 godina, da imamo ogroman porast registrovanih atletičara od recimo 2015. ili 16. ja mislim godine, da je u proteklih 5-6 godina da smo dobili, ja mislim, blizu čak između 2,5 i 3 hiljade novih registrovanih atletičara. Znači, ogroman je porast i znači, postoji mnogo veće interesovanje. Mislim da iz tog razloga što je sad veći uzorak, nazovemo, atletskih registrovanih sportista, da je sad jako važno pripaziti kako ćemo sa time da vladamo i šta ćemo da radimo. Tako da, da, jeste apsolutno istina što si rekao, više ima devojčica, porast postoji, statistički porast postoji, pokazuje da atletika postaje, ajde kažem, popularniji sport, ima masovni sport, ali to se sa mnom nosi više obaveza. Šta se dešava sa tvojim trkačkim klubom koji si bio u Novom Sadu organizovao? NS Runners još uvijek postoji, funkcioniše kako treba, doduše ja, s obzirom da nisam u Novom Sadu, to vode Igor Radek i Teodora Rančić, tako da on još uvijek postoji, tu je, sve funkcioniše kako dakle, treba. Mogu da se prijave ljudi, da vam kažem, to su, znači oni trče amaterski, to je tako? To je maksimalno amaterski, rekreativno. I zabavno je, da, baš tako je bilo dobrih tako snimaka. Tako je, bilo je dobrih i situacije i vrlo interesantnih stvari. Trkački klub kao trkački klub, ja generalno nisam želeo i dogod, kako da kažem, nisam došao recimo sad u ovakvu poziciju kako jesam, gde sam sportski direktor u Atletskom savezu, nisam želeo da se bavim profesionalnim sportom. Želeo sam da bavim građanstvom, zato što smatram da građanstvo mora da vidi šta je atletika. Znači, trkački klub kao trkački klub nije profesionalni klub. Mi možemo da pravimo profesionalne atletičare, ali smo odlučili da to ne radimo. Želimo da približimo atletiku građanima koji kakvoj god da su formi. Znači, dešavalo se da neko dođe u potpuno katastrofa formi, prosto ne može da potrči 200 metara, za 6 meseci već imamo završenih 10K. Tako da, apsolutno je otvoreno za sve, kogod želi da dođe da pogleda, da vidi kako je i da proba jedan trening, što najmanje ruku ne mora jedan trening, da proba možda proba 10. Shvatit će da je to zapravo interesantno, zato što se okuplja jedna interesantna ekipa, jedni interesantni ljudi. To su ljudi koji nemaju neke pogrešne vrednosti, kao što bih rekao, u svom životu. I meni je uvek interesantno na taj trening da odem, zato što se mnogo dobro ispričam sa ljudima. Tako da to zapravo jeste prednost jednog ranijeg kluba. Ko su trenutno najveće zvezde u svetu atletike? Trenutno najveće zvezde u svetu atletike jeste gospodin Duplantis, koji obara rekorde u skoku motkom kao, skoro kao bubka, ali možda čak i sad već i više.
očigledno Noah Lyles koji je izjavio ono što je izjavio World Champions of What, doduše on je osvojio tri medalje na ovim olimpijskim, na ovom svetskom prvenstvu u Budimpešti. Femke Bol, koja je pala na mix štafeti 4x400, ali je nakon toga osvojila zlato na 400 metara s preponama i na 4x400 za žene. Ja sam bio u Budimpešti u tom momentu, znači odgledao sam celo takmičenje, ali sam imao, mislim da je to bio predposlednji dan, imao sam svadbu od svog brata od tetke. I onda sam ja 25. dan pre toga se vratio iz Budimpešte, bio ceo dan na venčanju svog brata, ali s obzirom da je Angelina takmičila posljednji dan, ujutru, odmah posle venčanja sam se u kola, otišao u Budimpeštu, ispratio njeno takmičenje, ali sam bio tu i na tom fantastičnom završetku svetskog prvenstva, gde je Femke na posljednjih 50 metara pretrčala i devojku iz Velike Britanije i Jamajčanku i na taj način u suštini obezbedila zlato za Holandiju, tako da ona jeste jedna ogromna, ogromna zvezdetina, ajde da kažem tako, u atletici. Evo tu je sad ova, ja mislim, Shakari Richardson, koja je osvojila zlato na 100 metara, Amerikanka, koja je onako dosta, kako da kažem, unikatna, zato što je kao Kathy Griffith Joyner, ima dugačke nokte, ima stalno neke... Perle u kosi, tako, da. Perle u kosi i tako dalje, što mislim da je onako interesantno, zato što treba malo atraktivnije da imamo atraktivniji pristup, treba da imamo samoj atletici, tako da imamo Ryana Krausera koji baca ono, svaki put neki tu kuglu blizu svetskog rekorda, neki rekord šampionata, tako da ono što je interesantno jeste da zaista imamo imamo sjajne atletičare na globalnom nivou koji moraju marketinški malo da pomere tu atletiku sa mesta. Svetska atletika radi dosta na tome, mislim da ima nekog napretka. Nadam se da će biti bolje. A Noah Lyles je baš je zapalio atletiku i svet sporta. Ne samo atletiku, svet sporta s tom izjavom. Imao je toliko sreće da su Amerikanci sada izgubili. I to protiv Kanade. Znači, na američkom kontinentu protiv svojih su izgubili, a pričaju o tome da su svetski prvaci. Mislim da je to dosta arrogantno. Ja se apsolutno slažem sa njim. NBA jeste najjača košarkaška liga u svetu i impozantno je šta košarkaši, ti sportisti mogu da urade i to je fantastično i neverovatno, ali je mnogo arrogantno reći da su oni prvaci sveta, s obzirom na to postoji ceo svet i van Amerike. Tako da izuzetno je dobro što su izgubili, zato što malo tu treba da se ipak ono pametnije pristupi. Noah mora da se takmiči sa atletičarima iz celog sveta, pričamo o 20-30 zemalja. To je ceo svet. A NBA ipak nije. Planovi tvoji u nekom sportskom smislu, kako su ti obaveze u narednih godinu dana? Znači, za malo manje od godinu dana završit će se olimpijske igre. Pretpostavljam da je tih godinu dana tebi sada najvažnije u ovom delu karijere. Jeste. Jeste. Znači, sada je, ja moram malo realno da gledam. Znači, ipak sam ja padobranac koji je samo uletao u savez i ja još uvek, koliko god da i radim i koliko god da se trudim da sve projekte koje guram budu onako najbolji, ja još uvek sam malo observantu. I ja gledam kako funkcionišu stvari, koje stvari mogu da se promene, šta može da se unapredi i na koji način može da se unapredi. Tako da, do sledećih olimpijskih igara guramo onako kako smo do sada mislili da funkcioniše. Funkcioniše dobro, sistem koji funkcioniše, naravno, ne treba se menja, možda se unapredi. Ali onda, od olimpijskih igara do sledećeg ciklusa, vidim eventualne neke promene, malo ozbiljniju modernizaciju trenerskog kadra, malo veće integrisanje tehnologije u atletiku i kod nas, pogotovo u Srbiji. Smatram da Srbija jeste tehnološki dobro obrazovana zemlja. Znam zato što se i ja bavim nekim takvim stvarima. Tako da, negde vidim u naredne 4 godine da malo više involviramo tu tehnologiju u ono što mi radimo. Mislim da je to zapravo možda i, kako bih rekao, način da se pravi još i bolji rezultat. Da, izvini, znači, ovo je tipično za mene. Znači, kako ja želim da privedem razgovor k kraju, tako mi se pojavljaju nova pitanja. Gledao sam tvoje gostovanje na Bloomberg TV-u kada si pričao o tehnologijama i sportu i u tom smislu, sa tim start-upovima, tu postoji mogućnost gde mi možemo da napravimo nešto što u svetu nisu ili da probamo
da kombinujemo, da naučimo. Imaš nešto što možeš da kažeš zanimljivo s tim u vezi? Da, znači, moj neki startup kojim se ja sada bavim zapravo jeste platforma za trening koja će koristiti veštačku inteligenciju kao trenera. Sad pričamo o razvoju platformi. Ne mora platforma da bude samo takvog tipa. Nešto što vidim kao jako dobar fit za Atletski savez zapravo jeste platforma za komunikaciju sa trenerima, platforma na kojoj možemo da vršimo edukaciju trenera. U kom nekom smislu? Treba da postoji platforma na kojoj će biti sav mogući edukativni materijal kojem treneri mogu da pristupe. Nešto što sam primetio zapravo jeste da treneri nisu toliko otvoreni za razgovor sa drugim trenerima, verovatno iz nekog malo straha da možda nešto ne znam, mislim, što je sve normalno i prirodno i sve u redu. Nama je neki cilj da im pružimo platformu koja će moći da imaju pristup svim mogućim edukativnim materijalima koji mogu da se tiču disciplina kojima se oni bave. Od online biblioteke do online videoklipova, do audio zapisa, do prevedenih materijala i tako dalje i tako dalje. Ja smatram da je to nešto što može da unapredi naš stručni kadar. Jer ipak mlađa generacija trenera će uskoro da krene da dolazi. Ona koja je više tehnološki obrazovana, ona koja može više da izvuče iz svega toga. I mi treba da budemo korak ispred njih, jel tako? Tako da, to je zapravo jedna od stvari koja smatram da može da pomogne. Druga stvar koja može, mislim da može da pomogne zapravo jeste korišćenje sve moguće tehnologije koja može da nam pomogne. U kom smislu? Loran, recimo, i u Papendal centru u Holandiji, gde radi sa Femke Boli, sa Like Klaver i sa svim osvajačima medalja sa, recimo, svetskog prvenstva sada u Budimpešti ili olimpijskih igara, mnogo tehnologije koriste. Znači, koriste, recimo, svi oni nose Whoop. A Whoop je uređaj koji ti prati rad tvog metabolizma. Mm-hmm. Ali na jedan vrlo ozbiljan i profesionalan način. On se ujutru probudi. Otvori platformu koja je, inače, Papendalova ili holandska platforma, koju su oni napravili, gde on ima profil svakog njegovog sportista. Mm-hmm. I on vidi kako je njegov sportista spavao. Vidi metaboličke radnje koje mu se dešavaju. Može da vidi predikciju da li će se razboleti za 3 dana. Ako vidi predikciju da će se razboleti za 3 dana gde mu imunitet opada dole, on može da redukuje trening, može da poveća imunološke preparate i imunološku suplementaciju i na taj način ga sačuva od toga da se razboli i da ima diskontinuitet u onome što radi u samim pripremama. Samih 5 dana diskontinuiteta možda napravi problem. Pogotovo u atletici gde je sve dosta, kako ja kažem, egzaktno i striktno po pitanju planiranja samog treninga. Tako da, samo integrisanje tako nekog uređaja, od, da ne pričam, Garmina, Polara, do Superhumana i tako dalje, može jako puno da pomogne trenerima da više i bolje upoznaju svoje atletičare. I da bolji plan i program treninga prave naspram onih podataka koje imaju. I to je nešto što ja smatram da baš treba ozbiljno proučiti, odlučiti u što će se investirati i u ciklusu od 4 godine, od 2024. do 2028. integrisati kod nas u Srbiji. Mišo, hvala ti. Ne zameri što smo ovako, zato što kratko, naravno. Sve je okej. Okay. Zato što imaš već isplanirano. Inače, dragi gledalci, kao što ste videli, Miša Dudaš je znači, izdvojio svoje vreme, ali između ostalog zato što počinje pozorišna sezona. Ima više obaveza. Ima više slobodnog vremena u tom smislu. Hvala ti mnogo, sve najbolje i ništa. Vidimo se, pričamo šta god. Tu smo da pomognemo u nekom Absolut. Smislu ako je potrebno, zato što je uspeh, mislim da si to ti rekao, zajedno možemo više da... Da, zajedno možemo više. Mislim da treba da imamo malo otvorena, ajde da kažem, vrata, da ajde mi iz nekako iz atletike treba da budemo otvoreni prema svim osnovnim sportima, da možemo kažemo ok, mi ovo znamo, izvolite naše znanje. Ali generalno mislim da i u medijima, ok, tvoja neka ekspertiza zapravo jeste fudbal i ta takva neka direkcija branša, ali smatram da i fanovi fudbala i ostalih kolektivnih sportova trebaju malo više da čuju atletici, da vide koje su to interesantne stvari koje se dešavaju i sigurno sam da ćemo i mi, eto, s te strane moći malo bolje promocije da uradimo, što mislim da je jako važno. Šta god je potrebno, tu smo. Super. Geno, Igor i projke koji lebdi u vazduhu su tu, napravit ćemo nešto. Hvala ti još jednom, mnogo sreće. Hvala tebi. Hvala Merkur X Tipu, hvala Vernjanu.
Vidimo se do sledeće prilike. Bio je to razgovor sa srpskim olimpijcem, što je neverovatan uspeh. Ljudi nisu svesni koliko je teško plasirati se na olimpijske igre. I sada sportskim direktorom Atletskog saveza Srbije, Mihajlom Mišom Dudašem. Do sledeće prilike, pozdrav. Hvala ti mnogo. Odlično.